rekao da suština tabloida čine njegovi ekskluzivni gosti i moja večerašnja gošća je zaista ekskluzivna. Iako je u prethodnoj deceniji bila u medijskom mraku, ona i danas je žena koja se retko pojavljuje na televiziji jer želi da bira i emisije i televizije gde dolazi. U izdanju Karić fondacije nedavno je izašla njena autobiografska knjiga Aristokratsko stopalo, koja je nedavno promovisala na Beogradskom sajmu. Moja ekskluzivna gošća u emisiji Tabloid, gospođa Olivera Katarina. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Olivera, moram da vam priznam da sam u jednom dahu pročitao vašu knjigu, ali samo mi je ostalo jedno nejasno. Šta znači to aristokratsko stopalo? Pa to znači, kad kažem aristokratsko, mislim na duhovnu aristokratiju i mislim na svoje stopalo koje je umelo da u stvari zgazi ono što ne nosi duhovnost, ono što je primitivno, ono što je zlo među nama, ono što je ružno. Znači, ja ne koketiram ni sa čim, ja jednostavno se oslanjam na duhovnu aristokratiju koja jeste u stvari i osnovno značenje te reči. Moj otac je kapetan broda, majka mi je bila domaćica, znači ja ne nosim nikakvu krvnu aristokratiju, ali ja nosim duhovnu aristokratiju i ja sam toga svesna i to i ne krijem. Svaki duel čista pobeda. Samo pošaljite 4 kesice Paskalin kafe na našu adresu i postajete učesnik nagradne igre. Hoćeš kući? Ima puding. Dom je tamo gde je puding. Tajna je u imenu. Dr. Edgar. Za one koji vole kiselkasto voćni ukus crne ribizle. Tu je novi Airways crna ribizla sa vitaminom C. Zagrizi i diši slobodno. Airways crna ribizla sa vitaminom C. I miris i ukus Kafa Grand. Kafa Grand. Kada bi ljubav vašeg života umela da govori, rekla bi da imate najmekšu kosu, najintenzivnije boje. Garnierna Tea sa koncentratom voćnog ulja, prva maska za trajno bojenje. Rezultat, intenzivna postojana boja bez sedih vlasi. Garnierna Tea, prva maska za trajno bojenje. Garnier. Ja ću posle da idem na bazen. Mama, je li mi idemo na bazen? Kad završim sa čišćenjem. Hoće mama pre da završi sa čišćenjem od tvoje. I lakše. Lakše od mene? Da. Da vidimo. Da vidimo. Zvali ste me? Želeo bih da imam nešto da mi olakša čišćenje. Vaša želja je ispunjena. Mr. Proper Supergel. Sipajte na mrnje i ostavite da deluje na kratko. Ne trošite energiju sa raznim tečnostima za ribanje kada možete očistiti jednim potezom. Neverovatno. Ćao, mi idemo na bazen. Mama. Da povedemo Anu s nama, okej? Da. Da se lakše opere i bude još čisto. I sami ga probajte. Dobro, Olivera, ali kada sam razmišljao o vašem životu, koji ste otvoreno prikazali u ovoj knjizi, ja bih pomislio da bi to bio idealan scenarij ili predložak za neki film, za neku melodramu, gde bi ljudi izlazili potreseniji sa maramicama. Pa, da vam kažem, dok su čitali ovu moju knjigu, moje kolege kao Bora Drašković, reditelj i filmski i pozorišni, kao Muci Draškić, dugogodišnji, izuzetno uspešni upravnik Atelja 212, oni su upravo to i rekli, obojica. Bora je poželeo da on režira film po ovoj knjizi, a Muci je rekao da bi to moglo i za pozorište da se radi,
Tako da sam ja već uspela za ovo, mislim, kratko vreme, jer tek se pojavila knjiga, ali oni su čitali u rukopisu, uspela sam da zainteresujem filmske i pozorišne ljude. Ja verujem da to neće na tome ostati, da će se možda to i realizovati. U knjizi doktor Veselin Savić vam je govorio: moj sinko, teško je nositi lepotu. Da li je vama bilo, kada ste, nekad neopravdano niste bili na nekim listama, ali moje kolege novinari su se složili u jednom da ste zaista ušli u sve liste najfatalnijih Srpkinja. Da li je vama bilo teško nositi tu lepotu i koliko vam je ona bila možda i hendikep u životu i ta fatalnost? Pa šta ja znam, ja ne znam šta je to fatalnost, ali govorili su da sam lepa, to su govorili drugi ljudi, a ja mislim da sam ja dosta stradala zbog toga, zato što takva jedna izazovna pojava za kakvu su mene proglašavali, ona izaziva ljubomoru često, pakost, zavist, razne prepreke u životu, razne smicalice. Ja o tome i govorim i u knjizi. Tako da lepim ženama često nije lako u životu i ja se tu ne slažem sa našom velikom spisateljkom Isidorom Sekulić. Znate, da je lepota nešto eto tako, što je Bogom dano, što nisi zaslužio, nego što si samo dobio. Ja mislim da ona nije naravno sama po sebi dovoljna, da ona traži naravno sve druge atribute, ali mislim da je ženama koje Bog obdari, još ako im da i neki dar, pride drugi, osim lepote, da je njima jako, jako teško. Dobro, ja sam se kao dete, onako, rastao sam uz jednu lepu muziku, pa sam i gledao te novogodišnje programe, Alaj mi je večeras po volji ili Zarudela Zora na Moravi, ali pamtim jednu pesmu, tada sam išao u osnovnu školu, pesma je iz daleke 1978. godine, Aca Korać je napisao: nikad ne zaboravi dane naše ljubavi. Sada iz ove istorijske perspektive izgleda i neobično i čudno da su zajedno sa vama pevale devojke sa Neretve. Ali u knjizi postoji jedna lepa poruka: gde su sada ti slavuji? Pa možda i prilika da ih pozovemo, pošto se tabloid gleda svuda. Zašto taj potpis i ta Pa znate šta, one su stvarno božanstveno pevale i mi smo se jednom pojavile u Opatiji zajedno sa tom pesmom Nikad ne zaboravi dane moje ljubavi. One su predivno pevale i pošto ova ratna oluja i ove ratne strahote, ko zna gde su njih odnele i rasule, i ja se onako Bogu molim da su one sve ostale u životu i jako bi se radovala, evo neka se jave BK televiziji pa da nešto napravimo ponovo zajedno. I da svi možda zapevamo Nikad ne zaboravi dane ljubavi. A da bi potvrdio onu moju tezu o vašoj fatalnosti, sad jedan snimak koji sam ja gledao u svom detinjstvu i kako vas se ja sećam. Olivera Katarina iz jednog novogodišnjeg programa, mislim da je to daleka 1969. godina, vi ćete me ispraviti ako je to tačno. Pa i ja ne znam tačno. Mislim da je 69. godina. Mislite da je vaša kosa zdrava? Razmislite ponovo. Postoji 6 simptoma nezdrave kose i jedna kolekcija koja se bori sa svima njima. Pantene Pro V Complete Care, šampon i balzam. Sa njegovom provitaminskom formulom slaba kosa postaje jaka, ravna kosa postaje bujna. Izborite se sa svih 6 simptoma. Za kosu punu zdravlja. Da li vaš šampon i balzam to može? Pantene, šampon i balzam. Za zdravu kosu koju volite. Čekaj, jao, ofarbala si se. Ne, gledaj, nešto si uradila sa kosom. Farbala sam se pre 4 nedelje. Novi šampon za farbanu kosu od Nivea Hair Care, nega i zaštita za farbanu kosu. Moja haljina je nova. Vidim. Treba mi pompa. Za tako malo novca, tako mnogo čistoće. Pompa, kuću sredi, pare štedi.
Stres i nepravilna ishrana su najčešći uzrok stomačnih tegoba. A za plamen u stomaku postoji efikasnije rešenje. Zaštitni sloj koji oblaže želudac, otklanja gorušicu i tegobe izazvane viškom kiseline. Gelusilak gasi požar u stomaku. Dragi, ko je od nas dvoje isključio šporet? Osjeti lakoću. Best. U svakoj kesici prave kave čeka vas bonito ili poklon bonito! I poklon bonito! Krediti do 36 meseci i nagradna igra za kupce u svim salonima Jugodrva. Dakle, arhivski snimak pisalo je tada Olivera Vučo. I za razliku od gomile lažnih spisateljica u Srbiji koji su pisale o nekim imaginarnim lažnim ljubavima, vi ste otvoreno pisali i o svakoj svojoj ljubavi, i svakoj zabludi, svakoj sreći, svakom razočarenju, ali u knjizi nema jednog momka, Mileta, koji je stalno u vašim pesmama. Pa nemoj, Mile, name da se srdiš, pa pevate Miletu, Mile, nikad ne zaboravi dane naše ljubavi. Pa, ko je taj Mile, da li je bio i Mile koji je išao lajkovačkom prugu? Mile nije bio vaša prava ljubav, bio ona u pesmi. Da, pa Mile ovako jedno tipično naše ime srpsko, koje se pojavljuje u pesmama, a ja, eto tako, pisala sam u ovoj knjizi o baš toj pesmi koju sam pevala u Americi i koja je ušla direktno u novogodišnji program američke televizije. Pa eto, hoću mislim, to je jedan od najduhovitijih. Knjiga ima i tuge, i sete, i gorčine, i dna života, ali možda rekao, pomislio sam za tabloid, taj Mile me baš nasmeo, pa da vidimo šta se radi. Evo malo da pročitamo o Miletu. Ovako, ja sam tada pevala u jednom lokalu velikom, oko 700 mesta je bilo u Čikagu, a moj sin je tada bio mali, imao je samo 16 godina, ali nije se odvajao od majke i on je tada kupio tanjire i radio je i bio, dok sam ja pevala, on je radio. I sad u jednom momentu ja sam zapevala To ide Mile lajkovačkom
prugom, on je stajao i tako potresen zbog cele te naše situacije koja je apsurdna. On je plakao i ja sam plakala i sada su se onda ovi ljudi koji su snimali za američku televiziju zainteresovali kakva je to pesma kad tolike emocije budi. Evo ja ću to pokušati sada pročitam. Dakle, dok je držao poslužavnik Mane, ja sam duboko nesrećna pevala i plakala. Ide Mile lajkovačkom prugom, gledajući u sina. Plakao je i Mane. Kada se program završio, Amerikanci su tražili da im prevedem tekst pesme koja izaziva tolike emocije. Kako da prevedem, mislila sam kad je to neprevodivo. Ide Mile lajkovačkom prugom, a u ustima gori mu cigara, kažem ja na engleskom. Ide Mile, a Mile je Srbin koji ide sa drugom. Pruga je duga, ne, to nije pruga, ispravim se ja dok prevodim, to je u stvari život. Dug i naporan, nepredvidiv kakav je život Srba. I nastavljam na engleskom. Srbima je najvažnije da se na tom putu slažu, pa će onda sve da izdrže. Nemoj, Mile, da ostaviš druga, dugačka je lajkovačka pruga. Sve je to metafora, pokušavam da budem jasnija. Lajkovačka pruga nije put, to su u stvari vekovi kroz koje Srbi idu. Kako sad vekovi, pita Amerikanac, pa rekli ste da je pruga. Pa jeste i pruga i vekovi. Srbi su stari narod i idu kroz istoriju i vreme kao što voz ide prugom. Idu i ne odustaju. Ide Mile, ide, gura. Pa šta gura, pita Amerikanac. Ma ne gura ništa, čoveče, gura život. Aha, gleda me u čudu Amerikanac i ništa mu nije jasno. A što mu gori cigara? Pa što ga boli uvo za sve. Amerikanac je bio totalno zbunjen, to neprevodivo zvukom i rečju, već samo doživljajim osjećanjem koje udara u naš genetski kod, samo Srbi razumeju da to znači u stvari nikad ne odustajemo i ne predajemo se. Od tada je to Manetova i moja pesma. I koliko je to njima bilo čudno i da li se uopšte taj Mila i ta pruga može prevesti na engleski? Pa ne može, ja sam pokušala. A da li se šu može prevesti na engleski ili to teško ide? Pa i to je malo teže prevodivo. To je i kod nas ovako bila jedna lozinka. U ono vreme bila lozinka kad se nije smelo pevati o Srbiji, o Šumadiji, onda je šu tako bila jedna mala lozinka. Krišom onako, kao i one srpske nove godine. Jeste, da. Dobro, ajde da se podsjetimo malo i te Šumadije koja se doduše toliko vrtila na našim televizijama, ali i za mlađe generacije. Da, samo bih htjela da kažem, kada, na primjer, mene neke moje prijateljice predstavljaju svojoj mladoj deci, pa pošto mene jako dugo nije bilo, i kaže, jel ti znaš ko je ova gospođa? I dešava mi se često da ta deca kažu, znam Šušu. Da vidimo onda. Šušu. Prepoznaćete me po jarko crvenoj haljini. Da li se sećate kako je vaša omiljena haljina izgledala kada ste je kupili? Što je više nosite, više i perete. A što je više perete, boja sve više bledi. Na kraju izgleda kao neka druga haljina. Predstavljamo vam novi Tide Color, čiji sistem za zaštitu boja omogućava da i nakon mnogo pranja boje vaše odeće ostanu intenzivne. Sada znate šta ćete sledeći put da izaberete. Novi Tide Color, čistoća u boji.
slammateno, svuda kolo zapleteno, zapleteno, pleteno. Teno, slamma, slammateno, teno, slamma, slammateno, svuda kolo zapleteno, pleteno, zapleteno, pleteno. Sakupite 4 pakovanja Dr. Edgar pudinga i učestvujte u velikoj nagradnoj igri. Dakle, Olivera Katarina, ekskluzivna gošća emisije Tabloid i moram da priznam pomalo i drugačija u ovoj emisiji. Olivera, kažu, eto kako u Srbiji ni jedna revolucija nije dovedena do kraja. Ali ja mislim da je jedna revolucija uspela, bar kada je u pitanju revolucija na našoj estradi. Da ste vi zapravo i ovim show programima trasirali nešto novo, od imidža do ponašanja. Nekako čini mi se do tog vremena da smo imali te neke socrealističke pevačice koje stanu ispod mikrofona i koliko ste vi svesni revolucije, evo sad kad gledate te snimke? Ne, pa ja sam i onda bila svesna zato što sam ja donosila jedan dah Evrope u ono vreme, ali tada to nije bilo pozdravljeno, tada je to bilo vrlo kritikovano. Ja se sećam da su neki novinari pričali o šljokicama i perju i tako dalje, zamerali su mi, recimo, ja sam prva nosila štiklice uz pantalone, što do tada nisu nosili, tako, turbane, neke, perje, šljokice i tako, jer ja sam to doživljavala u svetu gde sam boravila, pa sam donosila to kod nas. To tad nije bilo dobro prihvaćeno. Ali ne znam kakva je to vaša, Olivera, ličnost. Na jednu kritiku da ste vi, Milolika, priučena balerina, vi ste se udali. I to će ući za nekog neformalnog domaćeg Ginisa, dakle, posle poznanstva 24 sata, vi ste se udali za Vuka Vuča, tadašnjeg vašeg kritičara. Naravno, to će naši gledalci pročitati u knjizi, ne možemo sve otkriti, ali... To i ne može da se objasni, znate, to je jedno ovako ukratko da kažem, to se dogodilo tako što su glumci koji u svojim bifejima pozorišnim uvek tako igraju se, razumete, svojom maštom, vragolijama i tako dalje. I specijalno su bili inspirisani te večeri posle premijere Koštane. Oni su bili inspirisani i razigrali se i sve su to oni izrežirali uz pomoć Vece Lukića, pesnika koji je bio tada i upravnik drame. To je u stvari jedna velika predstava van scene, predstava u bifeu, u koju sam ja uvučena i Vuk je uvučen, u to ja to opisujem detaljno u knjizi i tako se nađem pred matičarem, iako sanjala nisam uopšte da ću se udati, nisam ga uopšte poznavala. Da, mnogi muškarci, kako bi mi to mlađi rekli, su sekli vene za vama, to se kaže ovako metaforički, međutim, za ono vreme, socijalističko, samoupravno, čini mi se da i jeres u tadašnjem društvu, koje je nalagalo neke, samoupravne socijalističke norme, glumica i političar bio je neobičan spoj. I čini mi se zbog tog braka da ste vi imali neke probleme u životu. Koliko vam je zapravo brak sa Miladinom Šakićem, koliko je uticao na vaš život i na vašu karijeru i na sve što vam se dešava? Veoma je uticao. Od tog momenta kad sam se udala iz velike ljubavi za Miladina Šakića, koji je tada bio potpredsednik grada Beograda, prvo su na njega vršeni veliki pritisci da se on nikako ne oženi sa mnom, a on ih je sve terao ovako kao mušice od sebe i nije im dopustio da mu se mešaju u njegov privatni život.
I čim smo se mi uzeli, mi smo doživjeli užasnu tragediju. On je odmah stradao u saobraćajnoj nesreći na službenom putu, onda su se dešavale razne stvari o kojima ja pišem u knjizi, kakva sve podmetanja, kakvi svi užasi, koliko nesreće i moja totalna izolacija. Ja sam odmah znači te godine kad sam se udala, otprilike, ne možda baš te godine, ali tu negde, prvih tih godina, ja sam snimila 4 filma iste godine i posle toga više nikada ni jedan, kao što nisam ni koncerte imala, kao što nisam imala ni ploče, nisam imala ni pozorište, ništa, ja sam jednostavno tonula u potpuni mrak. Nije valjda da je zaboravljeno i Olimpija i skupljači perija, sve se zaboravilo, pretpostavljam. Nije zaboravljeno, nego jednostavno trebalo je to sve izbrisati iz sećanja naroda, publike koja me je volela. Ali, pošto ovo je emisija Tabloid, zapravo čak i tvrdite da iz određenih centara moći su lansirane priče i glasine o vama. Pa ja, eto, kazat ću šta sam ja kao dete uglavnom slušao. Uvek kad smo išli za Čačak, za Guču, pa prolazimo pored tamo Ibarske magistrale, uvek je postojala priča kako vi tamo imate neku kuću. I postojali su razne priče o tome da ste hiroviti, zlatne kvake, kuća na Ibarskoj, bazeni na 5. spratu, pa to onda curi. Sirotoj porodici ispod. Sve su to naravno izmišljene priče. Mene je najviše nerviralo što je ta kuća koja je pripisivana meni jako ružna i što ja nikad tako ružnu kuću ne bi imala, razumete? Ali to je neko izmišljao svesno su, pa su podmetana razna pisma, recimo, da ljudi mene opanjkavaju u svojim intervjuima. Mnogo toga je bilo objavljivano. A kažite mi samo ona priča koja se dešavala s čovekom koji je raznosio mleko, je li to period ono kada su muškarci sekli za vama, imali ste i takve neke, prosto zvezde moraju da imaju i takve obožavaoce. Kakva je to isto u knjizi navodite? Da, pa bila sam žrtva nekih tako manijaka raznih. Jedan je, tad sam stanovala, znam, na Banovom brdu i jedan potpuno lud čovek je raznosio mleko, tada se mleko raznosilo u flašama i ostavljalo se ispred vrata, znate. I on je ovako bočno je bio lift od mojih vrata i on zazvoni na vrata i vrati se u lift i kad ja otvorim vrata on baci tu flašu meni u lice, razumete? I tako nekoliko puta i ja uopšte ne vidim u onom magnovenju, u onom šoku, ja ne vidim kad se on spusti liftom dole, razumete? I tek je policija otkrila onda da je to neki koji je tako uživao u tome da mene zastrašuje. Ali je najinteresantnije, izvinjavam se, što je posle 20 godina meni jednom zvoni telefon, razumete, i javlja se taj isti. Kaže, znate, ja sam onaj raznosač mleka. Posle 20 godina ja se samo oduzmem, nije valjda da će opet naopako, brzo spustim slušalicu. Otvoreno ste pisali o vašim ljubavima, o strasti, koja često umela da ljubav rasplamta, a Boga mi umela je malo i da je ugasi, ali... Ne da ugasi. Ne da ugasi, nego da je... Ne da ugasi, nego jednostavno kad više to nije bilo to, ja sam odlazila. Aha, ali Mane je zapravo vaš sin, kako vi kažete, najveće umetničko delo iz jedne ljubavi. Jeste, ja to kažem zato što smatram da nije dovoljno dete roditi, nego u dete treba ugraditi jako mnogo ljubavi, jako mnogo strpljenja, jako mnogo mašte, dobrote, žrtve, da bi se stvorio jedan human čovek, jedan topao čovek koji onda zrači toplinom, dobrotom. To je veoma važno. Ja mislim da sam ja to postigla kod svog sina. Vi ste, kada ste pevali u Olimpiji, imali prilike da zaista upoznate svetske zvezde. Žilber Beko je rekao da ste najbolji ambasador Jugoslavije. Gledali su vas Salvador Dali, Alain Delon. Jesu vas ti ljudi fascinirali? Je li vas fasciniralo inostranstvo? Ne. Nije? Pa ja mislim da ste to, ako ste čitali knjigu, mogli da primetite. Ja čak prosto sam se pomalo stidela da pričam o koga sam sve sretala, razumete, da ne bude to sad da ja tome toliko pridajem značaj, jer
kod jednog reditelja ruskog, Končalovskog, videla sam kako on mnogo to koketirao malo sa tim susretima na zapadu i to mi nešto nije bilo simpatično, pa sam ja možda i preterala mnoge, nisam uopšte spominjala namerno, jer mi to nešto mi to... Spominjala sam samo one koji su bili direktno vezani za neki ili moj posao ili neki moj angažman ili za nešto bitno u mom životu. Inače, toliki su prošli koje nisam ni spominjala, nije važno. Jedna mi je Isidora Bjelica, pošto sam pripremao se za ovu emisiju, napisala da ste vi jedina mega zvezda stare Jugoslavije. Kažu, zbog vas su izmislili paparace. Na vašoj svadbi bilo je više fotografa nego zvanica i novinara. Jel ste izazivali takvu veliku medijsku pažnju? Jel vam smetala pokatka? Pa nije mi smetalo, to je nekako, ja sam na to gledala kao na deo moga posla, razumete, jednostavno ako je neko javna ličnost onda mora da izdrži i te stvari i oni treba da žive od nečega, da objavljuju te fotografije i priče i tako. Inače, Isidoru vrlo volim i mnogo mi je drago bilo sad na sajmu kad je rekla o knjizi toliko lepih stvari. Jako je teško prepričati sve što se dešava u knjizi i to prosto zato što je to cela geneza vašeg života, od odnosa sa vašim roditeljima, ocem, majkom, do vaših iskustava, političkih stavova. Tek kad se ta celina sagleda, mogu da se razumeju neki potezi. Nećemo prepričavati, ali samo eto, u minut ili dva vremena, pošto ni nemamo više. Obično kad se pevalo kod druga Tita, bilo je hvalospeva. Dođu obično pevači emisije, pa pričaju kako je bilo kod Tita super. Međutim, ta vaša priča o pevanju kod Tita, to je meni kao da sam čitao Orvela. E pa to je upravo rekao akademik Simović kada je čitao da sam neke delove u knjizi Orvelovski napisala i dobila sam komplimente od gospodina Simovića, našeg velikog pesnika i velikog dramskog pisca i meni je to stvarno, meni je to drago. Da, ja sam pisala istinu. Ja sam punu istinu onako kako sam je ja doživela i kako sam je ja videla, ja sam pisala. To je daleko bilo od prijatnog doživljaja, to je bilo jedno užasno zastrašujuća jedna situacija kad ja uopšte nisam mogla da se snađem među tim svetom koji je onako, znate kako, izbezumljen od straha pred velikim gazdom. Razumete, svi se tresu, svi su izbezumljeni, ne zna se šta se u stvari dešava, sem panike, ništa se i ne dešava, sem panike i straha. Pa je se moralo voditi računa o repertuaru, vi ste nešto pogrešili, vi ste Brozu pevali Ti si moje... Umesto Ti si moje jagnje, ja sam rekla Ti si naše jagnje i oduzmem se, kažem jao, sad će da kažu da sam rekla za Tita Ti si ovca. I uplašim se istog momenta i počnem da se tresem jer je takva atmosfera bila. Da vam kažem, a šta je bio problem u pesmi Čoban tera ovčice, pa zar Broz nije bio seljačkog porekla iz Kumrovca? Pa zato što je trebalo da pevam sa Ovčara i Kablara, ali posle jednog maltretiranja koja do detalja opisujem, ja sam jednostavno udarila ovim mojim aristokratskim stopalom o jedan kamen i zapevala Teraj mala ovce preko brega i to sam posle platila dobro. A od Vardara do Triglava niste hteli da pevate? Pa nije, ali sam morala da pevam. Morala sam da pevam i rekla sam da ne znam, jer to, mislim, to insistiranje na jednom lažnom jugoslovenstvu uvek me je nerviralo i nisam žela da je pevam, onda su me oni naterali, izdiktirali su mi tekst i tako dalje, morala sam to da naučim i morala sam to da pevam. Vi ste ipak išli da pevate Brozu na taru i čini mi se na Brione da bi podržali svog... Na Brionima nisam pevala. Niste pevali, da bi podržali svog supruga za koga ste osjećali tada da je već u nekoj političkoj nemilosti. Pa ja sam živela sa političarem i morala sam kao prava žena da poštujem pravila igre, jednostavno ja sam uz njega morala neke stvari da činim koje inače ja ne bi po svojoj prirodi. Baš ne bi išla na te Brione uopšte, ali sam eto vođena mužem i njegovim razlozima išla. Ja to priznajem. Zaista onako pamtim da ono nijedan novogodišnji program nije mogao bez vas. Znači u 70. godinama, ali odjednom ste skinuti i više niste imali nijedan novogodišnji program sa čudnim obrazloženjem
dosta nam je tih seljačkih pesama, jer su to bile baš tako seljačke pesme. Šta je falilo tim pesmama u odnosu na ovo što slušamo danas? To je bila izvorna narodna muzika koja je danas prihvaćena i na kojoj se danas insistira zato što se videlo da ona zaista ima veliki uspeh u svetu. Ja sam to već tad znala i išla sam ispred vremena i uz silne probleme, proteste i veliku svoju borbu. Ja sam uspela da dovedem trubače, uspela sam da dovedem izvorne grupe, to je narod oduševljeno prihvatio, ali i strukture političke, u to vreme, ne znam kako se to zvao neki komitet, CK neki ili tako šta ja znam. Znam neki Saša Gligorijević je bio, on je rekao terajte seljačke, šta će to još u narodnoj nošnji, oni su se užasavali narodne nošnje, što uopšte ne mogu da shvatim zašto. Ja uživam kad vidim u Španiji da se one obuku, one divne svoje haljine, pa ne znam u Japanu kad ih vidim da se obuku, to je baš lepota različitosti, baš mi se to dopada. A kod nas su se drugovi stideli narodne nošnje. Jednom ste izjavili, pošto ovo je emisija Tabloid i nećemo o tračevima, ali ja nikad nisam volela skandale, ali su skandali voleli mene. Pa jeste, šta ja znam, ja sam takva provokativna ličnost, za mnom se uvek digne neka prašina, znate vi onu izreku u narodu, da se za kim se diže prašina i tako, za mnom se dizala prašina, šta ja tu mogu, nisam kriva. Naša je želja zaista da se i posle ove emisije podigne prašina, mi smo vas gledali u različitim izdanjima, preporučujemo gledalcima da pročitaju Aristokratsko stopalo i slušali smo u mnogim televizijskim emisijama i vaše patriotske pesme i tužne pesme, ali je bio dogovor na neki način da bude pomalo ova drugačija emisija, pa sam vas ja zamolio za Tabloid, ekskluzivno, specijalno. Jel postoji neka pesma da bude baš za Tabloida, da bude drugačija? Postoji jedan tako stihić ovako. A čujem da beogradske devojke prepričavaju. Jeste, boga mi sve te znaju na pamet, mogu da vam kažem. Eto, Simonida Stanković oduševljena je tom pesmom i nekim francuskinjama je prevodila i tako dalje. Ovako kaže: jedino sam u krevetu verovala da si muško. Da je život postelja meka, znala bih da sam imala čoveka. Eto, samo toliko. Hvala vam, Olivera. Hvala vam što je Tabloid bio malo veseliji, drugačiji, ali ova knjiga ima i puno čemera i jada i tuge, ali nek pročitaju naši gledalci, možda i to život. Ako smijem ja da kažem, ova knjiga je, po mišljenju Mucija Draškića, slika jednog mračnog vremena kroz koji smo mi prolazili i koji je do dana današnjeg ostao tajanstven. Ali sam ja sve to uspela da naslikam kroz svoje ljubavi, kroz svoja prijateljstva, kroz svoj rad i tako dalje, da bi ljudi mogli to da progutaju, a da im ne bude previše teško. Pokatkad je teško kad se čita knjiga, pogotovo onaj odeljak o tome kako ste mogli da budete otrovani, ali hvala vam što ste za Tabloid ipak dali jedan pozitivan duh, a čitaoci ako interesu, oni će pronaći sami odgovor. Svi koji su je do sad čitali, to smem da kažem, jer je to istina, svi su rekli da nisu ispuštali. Simović mi je rekao da ga je nervirao telefon kada zazvoni dok je čitao i hvala mu na tome. Ja mislim samo ko pročita da će shvatiti sve vaše postupke u životu, i lične i političke i kakve god hoćete. Hvala vam što ste bili zaista hvala vama, puno. Emisije Tabloid. Poštovani gledalci, ja sam Aleksandar Filipović i vidimo se ponovo za 7 dana na BK televiziji. Mogu samo da obećam da ćemo i u narednim emisijama imati galerije likova poznatih i slavnih ljudi koji su obeležili istoriju ove zemlje. Možda se i zovemo Tabloid, ali ćemo jako u narednom periodu voditi računa o kvalitetu gostiju. A Olivera Katarina je baš bila pravi gost za Tabloid. Doviđenja.